Šta je obraz? Nedeljko Popadić. On se ne uči, on se ne stiče. To nije ispit koji spremaš. On se ne pere, ne pozanjuje. Ili ga imaš, ili ga nemaš. Tvoje je slika, on te odaje. Slika je majke i oca tvog. Ne kupuje se i ne prodaje. Ili ti ga daju, ne da Bog. Kad se izgubi, ne vraća se. Po nekom nagrada, a nekom kazne. Po neko, tako, bez njega živi, a da ga nema i ne sazna. On se ne uči, on se ne stiče. To nije ispit koji spremaš. On se ne pere, ne pozamljuje. Ili ga imaš, ili ga nemaš. Dobrica Erić, plači voljena zemljo. Plači, voljena zemljo, i suzama osvetli misao koja tinja u svakoj našoj želji. Od svih suza koje sad kaplju po planeti, najtužnije su dečije suze u mojoj zemlji. Ko će i čime da plati tolike dečije suze? Strah, nesanicu i radost odletelu u nepovrat. Ko će deci da vrati sve ono što im uze ovo zlo? Stalo svo u kratku reč, rat. Plači, voljena zemljo, oljagana i sama. Suze su tvoje davno ušle u pesmarice. Još nisi sve dečije kosti ni povadile iz jama, a već ti opet bacaju decu u jame bezdanice. Vi što nam rušite crkve, kućerke i palate, ratnici, fanatici, ljudomrsci i suncožderi, za koga novi život i novi svet stvarate, kad deca beže od vas u šume među zveri. Plači, voljena zemljo, suzama mališana, što uče školu u vučijim i lisičijim jamama. Očevi i majki im se gledaju preko nišana, a stričevi i ujaci na njih palacaju kamama. Neka se skamene pogledi i nišane uprti u dečje srca, u bele ptice na drovovima. Kakav to život može da nikne iz dečje smrti? Kome će svanuti dan na dečjim grobovima? Ni jedna zastava na ovom trulom svetu, makar od same svile i kadive satkana, ne zaslužuje da se zaviori na vetru, ako i dečijom krvlju pokapana. Plači, voljena zemljo, u čeljustima ale, neka te bar u suzama što više bude, sve dok se sva tri boga na tebe ne sažale i ne preseku pomor bačen među pse i ljude. Pogledaj svoju decu sa staračkim licima, mladiće na štakama što uče prve korake, uvelu novorođenčad u invalidskim kolicima, bezimene grobove, raspamećene majke i starce beskućnike u tuđim šljivicima što zure u nebo, nalik na ugašene ugarke. Plači, voljena zemljo, i suzama osvetli svoje srce što kuca u svakoj našoj želji. Od svih suza koje sad kaplju po planeti, najslanije su dečije suze u mojoj zemlji. Rabindranat Tagore, kradljivac snova. Ko je ukrao detetu san iz oka? Hoću da znam. Sa tankovratim krčagom u ruci, majka je sišla u selo po vodu. Bilo je podne. Vreme za dečije igre već je prošlo. Po mlakoj bari kružile su mirno bezglasne plovke. U senci bananovog stabla sveo je oči mlad čobanin. Jedan ždral stajao je zamišljen i nepokretan sred močvare ukraj šume mangoa. I baš tad naišao je kradljivac snova i, ugrabivši detetu san iz oka, pobjegao je neznano kud, a po povratku zatekla je mati dete gde puzi okolo po sobi tražeći san. Ko je ukrao detetu san iz oka? Hoću da znam. Recite da ga okujem u lance. Pogledaću najpre u mračnu špidu, gde podno mrkih stena gluho klizi potok nemotoki.
zavirujući u sene dremovnih bakula, otkud opire meki gugut golubice, iz veče grivne bosonogih vila, u modroj tišini zvezdanih noći. S večeri pretražiću bambusovu šumu, punu nekakvog šaputavog tajca, gde svici njišu zemne svetiljke i upitaću svakog koga sretnem. Znaš li mi reći gde živi kradljivac snova, ko je ukrao detetu san iz oka? Hoću da znam, pokazaću mu kad ga uhvatim. Provaliću njegovu jazbinu i odneću sve pokradene snove.